šta da vam kažem, i napokon posle toliko godina sad opet možemo da idemo od Beograda do Novog Sada vozom ili od Novog Sada do Beograda vozom. I to ne bilo kakvim vozom, ovo su sada brze pruge po kojima idu brzi vozovi. Danas mi je plan da od Tošanog bunara odem do Inđije i tamo obiđem 2 jezera, 2 manastira i nadam se dođem do Sremskih Karlovaca i odatle se vratim kući. Znači uživancija, evo, Jarkovačko jezero. Prvi put u životu. Znači, svako popodne dođete s posla, uđete u voz s biciklom i dođete na Jarkovačko jezero. Da se ohladite, okupate, radite roštilj, tako dalje. Pa dragi moji, iza mene se nalazi jezero koje se zove Šelevenac ili Šelevenac. To je privatno jezero, kao i sve u Srbiji postaje više manje privatno, znači ne sme se snima, ne sme se prilazi, ne sme dron, ne sme ništa. Ne želim, tu je neka lepa bakica fina koje ne želim da pravim probleme, inače bi mogu da dignem dron, ali neću. Ovo iza mene je mesto koje se zove Maradik. Znači bili smo u Maradiku i zašli smo s Maradika, sad idemo nizbrdo prema Krušedolu.
krenuli smo iz Krušedola, idemo za Veliku Remetu, da obiđemo nju. Ima 3 km, ja sam došao ovim putem. A treba da idemo u Sremske Karlovce. Nadam se da ću stignem do 5 sati. I posle 40 km stigao sam u Sremske Karlovce. Ovo je postalo pravo turističko mesto i za mene. Tako ko dođe ovde moći će da uživa. Šta da vam kažem na kraju? Ako ste već u Sremskim Karlovcima, obavezno dođite na Dunav. Vidite kako je lepo. Vidimo se!